Vamos en otra pieza. Vi ste panduri? Što po glavi je, vod? Dečko, ti si danas prebio jednog veoma važnog čoveka iz građevinske inspekcije, znaš? Tražio mi je da mu pušim kurac. Šta ti tražio? Da mu pušim kurac. Ti mene zajebaš, ne? Što bi se zajebao s tim tvarima? Dođeš mi tri soma. Pa jebat ću ti, bre! Drži me! Drži me što je glas, bre! Jebat ću ti, bre, novu pitku! Tri soma! Ti meni dođeš! Tri soma, usta te jebem, bre! Jesam ja doveo psihičkog bolestnika ili borca? Šta je ovo, koji kurac? Pa kad nikad nisu videli nekoga koji ima muda da ide do kraja. Jebem, bre, ti majku ti! Pusti me! Pusti me! Pusti me, bre! Pusti me! Muda? Nemaš ti muda! Ti imaš bolestan mozak! Budalo jedna! Mate, ko je tvoj problem?